Sotir Đorđević iz Karavukova bavi se povrtarstvom od 2001. godine, od kada je otišao u penziju. Proizvodi paradajz kristal i papriku. Jedan deo svojih proizvoda proizvodi u dva plastenika, a jedan deo napolju. Cela bašta je pokrivena sistemom kap-o-kap. Čitav proces proizvodnje paprike i paradajza počinje od proizvodnje rasada. Sotir Đorđević sam proizvodi rasad. Proizvedem rasad u one kontinjere, tamo vidite, na kupus imamo kontinjerama. U te kontinjere proizvedem rasad. I onda odatle ga pikiram u male čašice. Ali zemlja original, humusne zemlje, sve kupujem original one vreće. Po 3.500 košta, po 2-3 vreće potrošim. Tako da sam proizvodim sve rasad, ništa. Seme kupim kod žakline i prihranu sve kod žakline kupujem. Imam 3.20, to najviše trošim. Prvo trošim nešto ekstra, to već ne mogu da kažem za druge, dok ne raste dobro rasad. Evo onda ide 3.20, to mogu da kažem. A ovo, znate, to je moja ekstra učenje za ove 20 godine, 18 godine kako radim to. Ono što je izuzetno važna činjenica jeste da Sotir Đorđević ne prska svoje proizvode. Ukupno proizvede oko 1200 korena rasada godišnje, a proda oko 700. Kupci najviše traže paradajz. Najvažnije je kod paradajza skidati zaperke na vreme. A oni ljudi ne veruju, neće, nemaju vremena, više rade. Meni zaperak ne sme od 2 cm da ide veći. Svaki drugi dan skidam zaperke. I kad ide zaperak, paradajz ne raste. Oni se sad svi čude, u Miletiću sam bio prošle nedelje, jedan čovjek isto graji ovaj paradajz kristal i kaže, to ti je krupan paradajz za kristal. Kako rekao krupan? Pa nije to kristal, kaže. A ja imam hranu. Nedeljno jedan put hranim plastenik. Svaka biljka mora da dobije 2 grama veštaka. To je ovaj tečni veštak. Svake nedelje hranim. I zato ja imam krupan paradajz. I oni svi misle, kaže, nije kristal. A sladak, to svi znaju, ožecima svi jedu. Ja sam prošle godine manje sam imao, sad mi je ove godine najbolje rodio. Ovaj Karavukovčanin svoje proizvode prodaje na pijacama u Bogojevu, Karavukovu i Odžacima. Kako kaže, zadovoljan je kako potražnjom, tako i prodajom.